Pešačka zona u centru grada postala je jedna urbana cjelina koja je rekonstrukcijom proširena na 5000 kvadratnih metara. Uz nešto više zelenih površina i novih 16 stabala crvenog javora, centralni deo trga i dalje zauzima spomenik Vojvodi Radomiru Putniku, koga okružuje veliki broj klupa za odmor kao i novo osvjetljenje. Prostor je oplemenjen sa dve svetlosne i dve dužne fontane koje za sada privlače veliku pažnju prolaznika. Ovo je bukvalno falilo grad u Kragujevcu, fenomenalan izgled. Veće i lepše je, a u svakom slučaju najlepše je fontana, ja bih rekao. Trg je prelep, fontane, drvoredi, sve je prelepo, zaista je predivno da grad Kragujevac konačno dobije jedan prostor gde mogu deca slobodno da se kreću i svi ostali, predivno je zaista. Kragujevac je konačno dobio trg, baš smo srećni, fontana je divna, uopšte sve je sjajno. Volela bih da ima više zelenila, ali u suštini dobro je. Prelepo zaista, baš onako, ne znam, za decu sad ovako, za animacija će da bude na nivou, što kažu. Lepo je što se ulaže u naš grad i treba i dalje da konačno naš grad postane stvarno četvrti po redu u našoj zemlji Srbiji. Za otvaranje trga osmišljen je poseban umetnički koncept u kome je učestvovalo više od 100 izvođača. Kragujevačke ustanove kulture dale su veliki doprinos u osmišljavanju posebnog kulturno-umetničkog programa. Kao što u svojoj kući, u svojoj zgradi, u svom dvorištu se radujemo kad napravimo nešto lepo, tako smo svi mi sa puno žara i ljubavi i entuzijazma uradili nešto što će Kragujevčanima da prija, nekima na svu sreću kod kuće putem malih ekrana. Uz manje odlaganja, rekonstrukcija trga završena je pre planiranog roka. Zamenjena je kompletna infrastruktura koja se nalazila ispod trga. Nekadašnji kolovozni prostor postao je deo za pešake, a kompletna investicija finansirana je sredstvima iz lokalne kase u vrednosti od 423 miliona dinara. Svečanom otvaranju rekonstruisanog trga, pored predsjednika privremenog organa grada Kragujevca Nikole Dašića, prisustvovao je i ministar odbrane Miloš Vučević. Ovo nije samo investicija, ovo je poruka obnove i Kragujevca i Šumadije. I sam radeći taj posao koji radite 10 godina, znam koliko je potrebno truda i zalaganja, odricanja da se nešto uradi, jer ima hiljade i jedna prepreka i mnogo više oni koji kibicu sa strane i navijaju da se ne uspe, nego oni koji pomažu da se nešto dobro uradi. Ali i to je neki vid motivacije da se potrudite još više. Upravo, pored svega onoga što je naš strateški cilj, ne bi li se razvijao i grad Kragujevac i naša Srbija, mi smo rešili da sve oko nas i ulepšamo. Ovaj trg je jedno novo okupljalište svih Kragujevčana, sve naše dece. Koristim priliku još jednom svima da se zahvalim zato što ste ovde i Kragujevčani moji, sreća vam bio novi trg. Otvaranje trga nastavljeno je pratećim programom u zgradi nekadašnjeg suda gde je otvorena izložba grafika i crteža Pabla Picassa. Ova izložba može se pogledati narednih mjesec dana.